Gospodine Svetislave Stevanoviću Limeni, bili smo u Minhenu, bio si. Vidjeli smo na Allianz Areni, video si. Ovako se više ne može, ali kako dalje? Pa evo, najlakši je odgovor dati i najlakše je biti pametan posle boja, ali stvarno, nakon 25 godina vladavine srpskog fudbala od Džajića, Bjekovića i da ne nabrajam sve Nedimovića, jako smo loše prolazili. Na svetskom prvenstvu u Kataru, gde sam i ja bio prisutan, zauzeli smo zadnju poziciju. Evo sad na evropskom prvenstvu i protiv reprezentacije Danske imali smo šansu da pobedimo, nismo. Jedva smo, da kažemo, osvojili taj bod 0-0 i oni su imali neku šansu. Naši navijači su jako skandirali Limeni, Limeni, samo se Limeni čuo, predlažu me šta dalje. Evo šta dalje, ja predlažem Veljka Paunovića za selektora i mladog Vidića da budu u tandemu, a oni nek se između sebe, Fudbalski savez koji bude novi izabran, neka poslušaju ove moje reči. Ja ću biti savjetnik oba dvojici u trenutku kad im to zatreba. Naravno da im želim puno uspeha, da naša reprezentacija jednom bude da kažemo, među 10 reprezentacija u Evropi. A to mogu samo njih dvojica, pošto je Vidić jako poznat igrač, bio je kapiten Manchester Uniteda, kao što znate, i on ima iskustva profesionalnog, koliko i ja amaterskog. Naravno, Veljko Paunović koji je osvojio sa omladincima do 20 ili 21 godine, nemoj da me držite do reči, i osvojio to, da kažemo, naše neko posljednje svetsko prvenstvo. Evo da ga vratimo na krov Srbije, odnosno da bude selektor Srbije, odnosno neka on izabere sebi pomoćnike, a predlažem i Vidića da budu u tandemu. Kazao sam već to, da se ne ponavljam. Znači, idemo iz početka, izmeniti celu upravu i svo rukovodstvo, nikoga ne poceniti i omalovažiti. Naš selektor se trudio i borio koliko je mogao dosadašnji, Dragan Piksi Stojković, on jeste velika legenda našeg fudbala, to ne treba omalovažavati. Ali kao selektor najverovatnije da mu nije legla ni Katar prvenstvo, ni Evro prvenstvo koje se održalo u Minhenu, koje sam ja propratio do kraja. Znači, mlade i mlade ubaciti. Tako je. Sve mlade, a stručne. Tako je. Sve ove koji smo malo stariji, ja mogu samo da im budem savjetnik i na terenu i van terena, da budem motivator navijača. Naravno, ako me vi budete odebrali kad bude izabrano novo predsjedništvo Fudbalskog saveza Jugoslavije, odnosno Srbije, a evo ja nosim dres koji je prošao ceo svet i bio sam sa takvim sudijama kao što su Bogunović, kao što je Sava Čokanica i da ne nabrajam. Bio sam sa profesionalnim trenerima, sa Vasovićem, i nemoj da je dižem, ljudi su neki pokojni. Ajde Srbiju da dignemo na krov sveta, ako ne na krov sveta, na krov Evrope. Pozdrav od Limenog. Tako je, Limeni, uz tebe je Srbija, uz tebe su svi navijači. Hvala.